Mi smo se slučajno upoznali u konzulatu, što je moj brat od strica bio konzul u konzulatu tada, prilikom raspada Jugoslavije. I on imao jako puno problema, sad da ne pričam o tom. Bila je aukcija slika u konzulatu gde se aukciralo i pomoć za ratno pogođena područja Jugoslavije. I ja sam dobila pozivnicu, otišla sam u konzulat i sela sam u prvom redu. Došao je jedan gospodin, njih dvojica su došli i mi pitao mene da li je slobodno mesto. Ja sam rekla jeste, kako da ne, izvolite. I on je seo i kad je bila aukcija završena, on je kupio jednu sliku od 2000 maraka. I on kaže, posle kad je bilo na koktelu razgovor, on prilazi meni i kaže da li smijem da nosi se piće, razgovaramo i već moj brat je upoznao nas i tako. I on kaže, a ja imam puno slika u stanu, ali ovo kupijem iz humanitarnih razloga, pošto ide ratom pogođena područja za Beograd. Onda je on žurio, rekao ja se žurim, ja to sve opisujem u romanu, onda je on rekao ja se žurim, idem u Berlin na neki sastanak, dao mi svoju vizit kartu i kaže, nadam se da ćemo imati prilike da se vidimo. Ja kažem da, hvala i on odlazi. Ja ostajem i dalje tu. Ja sad, njegov lik mi govori da tog čovjeka ja odnekud znam, a sad ne mogu da znam odakle. Pre polaska za Nemačku ja sam pokutovala u Beogradu politiku, novosti, nadu i spakovala u kofer i ponela. I taj lik koji sam ja videla tu noć u konzulatu govori meni da je to čovjek iz novine, iz politike, iz Beograda i bila sa televizije. Ja nestrpljivo stižem u moj grad, kad se završila promocija, vizit kartu čitam, imam te novine, politika piše, ko je Paul Biber, gradonačelnik Baknanga, koji za vreme rata donosi u Jugoslaviju humanitarnu pomoć. On na naslovnoj strani. A ja te novine imam kod mene. Da li je moguće? Da li je moguće, da li je to taj gospodin? I kad smo se posle, ja sam onda zakazala njemu nakon mjesec dana sastanak, ja sam skupljala tada. Mjesec dana ti je trebalo da se setiš toga? Da, ja sam bila puno aktivna tada, humanitarne akcije, moj posao, dežurstva noćna i tako da sam ga tražila susret. 4 sata spava, 20 radi. Tako da bi mogla da mi pomogne u humanitarnim aktivnostima, tako se i dogodilo i on je animirao njegove Nemce, skupljali smo humanitarnu pomoć, vozili smo zajedno, on je posle bio na Palama, govorio za CNN, zašto se bombaju ciljeve Republike Srpske, onda kad smo se venčali, pisali su nam preteća pisma, na sekretarici, da vas ne zamaram, to ćete sve naći u ovom romanu, te detalje, tako da smo kasnije radili zajedno humanitarne akcije. Ja se izvinjavam što vas prekitam, da li je on katolik ili je Jevrej? On je Dunao Švaba. Njegov otac je bio direktor celog kartela na Balkanu pre Drugog svjetskog rata, celog Balkana, njegov otac je bio. A majka je bila prevodioc u Burdi i on se tamo rodio u Beogradu kao dete. I sa 6 godina kad je on bio počelo je bombardovanje Beograda. I pošto je Hitler evakuisao sve njegove... Znači Jevrej je, je li tako? Ne. Katolik? Dunao Švaba. Dunao Švaba. Dunao Švaba, ali svejedno on mora imati vjeru, da li je katolik ili Jevrej. Ok, razumijem Dunao. Pa nije katolik. Kako se kaže? Ima ortodoksi, ima i Jevrej, ortodoksi. Ima i holanđana. Što kaže? Da je, onda bi evangelista. Evangelista. Ok. To je njegovo poreklo. I on je voleo Jugoslaviju i jugoslovenski narod pre mog poznanstva. Tako da ja nisam bila uzrok njegovog takvog angažmana. Jer pre mog poznanstva ja sam čitala o njemu da je držao miting u Minhenu. Zašto se bombarduje Jugoslaviju. Držao miting u Frankfurtu sa svojim kolegama organizovao. Tako da ja sam bila jedan od daljih motiva što on proširio svoj rad i humanitarni rad dalje, naravno. Postrek. Motivacije. Da. Evo sad ću pročitati još jedan deo, bombardovanje. Bombardovanje Srbije počelo je 24. marta 1999. godine i trajalo je 78 dana i noći. Toga nesrećnog martovskog predvečerja zatekla sam se u jednom restoranu, svi prisutni su na TV ekranu gledali strašne slike iz Srbije. Bila sam veoma tužna i razočarana. To je primetio jedan Nemac. Prišao mi je i upitao me, odakle sam? Rekla sam mu da sam iz Beograda. On je rekao da sve Srbe treba pobiti. Začudila sam se i rekla mu da nas ima 9 miliona. On je ponovio da nas sve
treba pobiti, a ja sam mu na to povišenim glasom rekla da sam ponosna Srpkinja, a da on i ni za 100 godina ne može za sebe da kaže da je ponosni Nemac. Nemci ne mogu da se ponose zbog svega onoga što je Nemačka uradila u razbijanju Jugoslavije, zbog bombardovanja Srbije, ali i svega onoga što je Hitler učinio za vreme Drugog svjetskog rata. Mnogi su primetili moju žustru i glasnu repliku, a neki su mi prišli i čestitali. 9. juna te tužne 1999. godine bombardovana je Srbija. Bombardovanje Srbije je okončano. Još ranije Jugoslavija se raspala i podelila na više banana državica. Posljedice su se vidjele na sve strane. Pojedine novonastale državice su proslavljale svoju samostalnosti, pobedu. Balkan je postao velesila po broju državica. Stalno se pitam, kao majka, kao ovozemaljsko biće, zar u ratu može biti pobednika, zar se ratovi proslavljaju? Moj humani rad nije nikada prestao, bez obzira na to što je rat stao. Traje i danas. Biti human nije privilegija samo bogatih. Humanost je mogućnost i želja da pomognete drugoj osobi, a da za to ne dobijete ništa, izuzev moralne satisfakcije. Ona nas uči ljubavi, solidarnosti, patriotizmu. Bez nje smo samo čopor divljih životinja. Human može i treba biti svako. Ne pitaj šta tvoja zemlja može učiniti za tebe. Pitaj šta ti možeš učiniti za svoju zemlju. John Kennedy. I tako dalje. To je tačno i često nam je to neki motiv zbog čega se i borimo da na neki način očuvamo taj svoj identitet, svoju kulturu, istoriju. Tako i treba da svako nešto učini za svoju državu i za svoj narod. Recenziju ove zanimljive knjige Krugovi života je dao Vasilije Karan, književnik koji je u Banja Luci 2013. godine napisao jedan osvrt na ovu knjigu, i Radomir Smiljanić, koji je inače akademik, preminuo je i književnik iz Beograda. Akademik Smiljanić je rekao da je ovo istinita priča o tragediji srpskog naroda koji ima pravo na život, na rađanje i umiranje dostojnog čoveka, na sreću i radost, na ljudski vek. Ovo je priča o nepokornima, ponosnima, o ljudima koji nose slobodu u srcu i o onim drugima koji im otimaju pravo na život, na dedovinu, pravo na običnu ljudsku sreću. Ovo je istinita priča o srpskim nedužnim žrtvama i hrvatskim ustaškim zločinima nad jednim narodom, nad Srbima. Autorka ove ispovedne proze, Desa Buraz u Raslanidu, poklonila se senima ubijene dece i svojim rođacima koji su od zločinačke ustaške ruke izgubili život tokom Drugog svjetskog rata u Potkozarju na najdostojanstveniji način, uvrstivši njihova imena sa datumima rođenja i smrti na stranici svoje knjige. To je svojevrstan spomen tim nedužnim žrtvama stradalim od bestijalnih ustaških ruku samo zato što su bili Srbi. Tu tragediju svog naroda i ličnu, porodičnu, autorka nosi u svakom segmentu svog bića. Odrasta sa tim, ali da ponovimo, bez mržnje, već razvija u sebi humanost i čovekoljublje. Kada se dogodi secesionistički agresivni rat, to jest napad hrvatskih separatista, ubijanje i izgon Srba sa njihovih vekovnih ognjišta, raspad zemlje Jugoslavije, pisac Desa Buraz u Raslanidu biva zatečena, ispunjena nevericom, strahom i užasnim saznanjem da i njena generacija mora da prođe kroz novi rat. Veliki deo ove proze autorka posvećuje toj svojoj emotivnoj priči, poznanstvu sa gradonačelnikom sa kojim je ostvarila duboku ljudsku bliskost, ljubav i brak. Zatim su se oni našli na planu humanitarnog rada, odnosno prikupljanju pomoći za Srbe u secesionističkom i agresivnom ratu na tlu sada već bivše Jugoslavije. Ja mislim da je ovaj naš prikaz knjige vas zaintrigirao. Pa ako imate neko pitanje vezano za knjigu, pošto ćemo preći malo i na ovu drugu, možete slobodno da postavite autorki.
Deso, kada si pisala ovu knjigu, da li si razmišljala o tome da ćeš naići na ljude koji će te osporavati? Kako si se izborila sa tom činjenicom? Pa u knjizi uglavnom sam opisivala moj lični život, moje lične događaje, moje susrete sa... Jer vi kad idete u tuđu zemlju, pogotovo u Nemačku, mi svi imamo jedan otpor i znamo samo Nemce kroz Drugi svjetski rat i kroz istoriju. Međutim, meni je trebalo da prođe dugo vremena, dugo godina, da ja potpuno promenim sliku o tim generacijama koji su bili moja generacija, koji su rođeni posle Drugog svjetskog rata, koji nisu bili učesnici rata, tako da sam vremenom sticala poznanstvo i kroz moj posao i kroz socijalni kontakt i druge Nemce, koji su dobri, koji su humani, koji su masa njih stali na stranu Srba protiv bombardovanja Jugoslavije i protiv raspada Jugoslavije. Znači, nisu svi Nemci onakvi kakvih mi gledamo kroz istoriju. I tekako ima i druge strane dobrih i plemenitih i humanih Nemaca. Tako da ne možemo jedan narod gledati samo kroz istoriju i kroz ratove, kao što su i nas sad, recipročnom nekakvom vrednošću sada gledali Nemci kroz ovaj sadašnji rat i raspad Jugoslavije, ali ja uvijek kažem, ne možemo generalizovati da su svi loši. Moramo uvijek napraviti trijažu, da nisu svi ljudi isti. Pa mi sebi dosta svima verujemo. Mi smo malo naivni. Menja čuda, menja dlako čudnika. Verujte mi da i sad oni znaju neki put. I mislim, ja nisam ništa doživala loše, ali... Mi smo Auslenderi kako god. Jeste, ime i prezime ti sve kaže, možeš sve što imaš, ali... Mislim, ne znam, ali... jako je teško i sad. A zamislite kako je tim ljudima koji su izbegli, koji su došli. Sve mi zato uporni, probitačni i uvijek smo. Kako je rekao profesor Beretić, pokojni on kaže, stari Grci su, kaže, imali jednog ili dva prijatelja, a mi, kaže, Srbi imamo 100 prijatelja. I preko noći nam svih 100 prijatelja postaju neprijatelji. Pa se onda zapitamo zašto je to tako. Mi imamo dušu, imamo srce, imamo nešto što drugi narodi nemaju i mi treba da i ostanemo takvi kakvi jesmo. Zato oni sad naš DNK istražuju i tekako. Da. Jeste. Kad smo najavljivali ovaj Desin nastup večeras, stavili smo u najavi da je sa nama i Tamara Dmitrašinović iz Beograda, učenica osnovne škole Stefan Dečanski. Razlog zašto smo pozvali Tamaru da dođe, mislimo pre svega da treba i mlade uključiti i buduće generacije u neke aktivnosti, ali zašto je to tako, otkriću vam na kraju. Međutim, moram da vam kažem da je ispred nas jedna vrlo uspešna mlada buduća devojka, intelektualka, nadam se, da ima jako mnogo diploma koje ona meni ovde prosledila. Dakle, vidim da joj je i Telenor dodelio diplomu, zanimljivo, brzinom do zvezda. To će nam verovatno ona i reći šta je to bilo, kojim povodom. Zatim imamo njeno osvojeno mesto na gradskom prvenstvu školskog sporta u atletici, dakle ona se bavi sportom, što je za veliku pohvalu. Osim toga, Tamara je dobila i jako puno medalja, vidim da je to zaista onako fascinantno. I šta reći, drago mi je da je došla u Beč i drago mi je da je sada iskoristila ovu priliku da i ona pokaže koliko je talentovana, ne samo u sportu i ne samo u pisanju, već i u recitovanju različitih pesmica, pošto je ljubitelj poezije. Pretpostavljam da će se i ona verovatno u narednom periodu ohrabriti i osmeliti da nešto napiše, jer ima razloga za to, ima talenta, ima malo i naslednih gena.
ali mislim da će nas ona već sledeće godine vjerojatno obradovati nekom novom diplomom, nekom novom medaljom. Pa Tamara, dobro nam došla. I kako bi ti sebe sada predstavila? Ko si ti? Pa, ja sam učenica 5. razreda, idem u Stefan Dečanski školu i pa ne znam što bi još mogla da dodam. Reci mi, čime se baviš? Vidim da si odlična učenica i da te nastavničko veće uvek pohvaljuje, što je jako dobro i drago mi je da je tako. A reci mi, čime se još baviš u slobodno vreme? Pa, uglavnom se igram s igračkom, to volim, ne znam zašto, ali uglavnom volim to. Idem sa školom na dosta nekih takmičenja iz atletike. I baš je to brzinom do zvezda bilo jedno takmičenje u brzini. Šta misliš, da li ćeš stići do tih zvezda tvojih koje te čekaju u budućnosti? Mislim da hoće. Drago mi je da si tako sigurna u to što želiš da postigneš. Ti si odlučila da odrecituješ jednu pesmicu iz knjige Majka. Da. Izabrala si neku temu koja se tebi sviđa. O čemu se tu upravo radi? To je pesma o... Pesma Beograd. A zašto baš Beograd? Pa zato što mi je bilo lepo kao ja dolazim iz Beograda, pa mi je bilo nekako lepo i ovako. Kako je sada u Beogradu? Pa lepo. Gde ti najviše voliš da izađeš kad si u Beogradu? Pa... Beograd na vodi. Gde voliš da ideš, da prošetaš? Pa ponekad odem, bila sam na Košutnjaku, tamo je lepo. I ja volim tu kod mene da budem... U kraju? Da. Reci mi, da li imaš društvo, drugarice i o čemu razgovarate kad se sretnete? Šta vas to posebno onako ispunjava? Pa mi uglavnom razmišljamo šta ćemo posle da radimo još. Mi imamo neke naše smišljene igre, dosta njih, i volimo da vozimo rolere i to, pa nam je to neka uvek nešto. Takmičimo se. To je ohrabrujuće jer uglavnom tvoja generacija sedi za tabletima i računarima, a ti se ipak baviš onako ozbiljnim stvarima. Hvala ti na tome. Ajmo da čujemo sada tvoj recitarski dar. Pesma Beograd. Beograd je lepi grade, daj svakome malo nade, da pronađe mir i sreću, da brodovi plavi kreću. Kalemegdan čuva tajne, i ratničke i ljubavne. Avala se nama smeška, tu ne može biti greška. Turin bijeli pozdrav šalje, ne morate ići dalje. Proštajte po paradi, ostanite i nadi. Ušće nam je pravi biser, da uplavi svaki gliser. Beograd nam ruke pruža, bašte su mu pune ruža. Bravo. Tamara je došla u Beč sa svojom mamom, Anom, koja ima još 2 dece. I ja bih pitala vas kako vi vidite ovaj njen talenat i da kažem tu opredeljenost da čita, da voli našu književnost, da voli svoj rodni grad. Pretpostavljam da ste i vi na to utjecali. Pa jeste, ja dosta i se ugledala na baku i dosta ima na to na baku da se bori za nekog ko je slabiji i dosta u školi pomaže deci koji su, da kažemo, pa ne bih je to nazvala bolest, ali malo su drugačiji od svoje generacije. Deca koja ne mogu da postignu, ona je tu da njima objasni na fin način drugoj deci koje nisu fair, a ima ih sada mnogo, nažalost, u ovom vremenu, da ih nekako nauči kako ipak trebaju da se ponašaju. I da ne treba da, tako je, i da ne treba mnogo voli životinje, to je isto Ima neku kućnu ljubimca? Imamo kucu, tako da, ali ovako kad se šetamo uvek se to vodi računa, u školskom dvorištu da im neko slučajno ne povredi neku kucu ili macu, ponad njima objasni da to nije lepo, da treba da budu malo drugačiji i uspeva u tome i uglavnom istižu poruke kako je neverovatno kuvana i da uopšte se ne uklapa u sadašnje generacije dece,
da je Njenu toliko zrelost. tolerantna tako i da na neki svoj način pokuša da objasni drugoj deci da se i oni menjaju i da prihvataju različite. To je velika stvar. A to ste već, pošto ste otkrili, ja sam to htjela na kraju da kažem da je Tamara Desina unuka, a ovo je Desina ćerka Goši iz Beograda. Pa i pozdravljamo. Takođe sa nama i gospođa Nada Radanić, koja je takođe sestra gospođe Dese Burazor, koja inače živi u Beču i koja je veliki ljubitelj svih ovih kulturnih dešavanja i pratilac i neko ko stalno drhti nad Desom i nad tim kako će se sve... Podršku koliko mogu. Jeste, daje baš svesrdnu podršku i zaista ste primer jedne, da kažem, uspešne porodice koja drži do nekih pravila, do sistema vrednosti i zaista se to najbolje vidi sada na primeru mlade Tamare. Hvala ti, Tamara, ti ćeš još jednom na kraju da nam nešto kažeš. Desa i ja, ako se slažete, ako niste umorni, bi još par reči rekle o ovom romanu.